Hristos vaskrese, braćo i sestre. Blagoslovite sveti oci. Nema lepšeg vremena da se govori o vaskresenju čoveka, o njegovom putu u vaskresenje, nego baš u ove svetle vaskrsne dane. Kao što svi znate, Bog je stvorio svet i sve što je u svetu, i kada je video da je dobro sve što je stvorio, u onaj 6. dan on reče: hajde da stvorimo čoveka po svome obličju. Hajde da stvorimo čoveka. Naš Bog nije nebeski samac, kao što to uče neke druge vere, islam i tako dalje. Naš Bog jeste Sveta Trojica. Zato i kada se krstimo, mi uzmemo 3 prsta desne ruke i stisnemo ta 3 prsta da pokažemo da je Bog Sveta Trojica, 3 lica u jednome, nerazdeljiva Sveta Trojica, Bog Otac, Bog Sin, Bog Duh Sveti. I onda se u njihovo ime i krstimo. Dakle, da stvorimo čoveka po svome obličju. Ovo po svome obličju se na grčkom kaže katikona imon. Znači, po ikoni Božijoj je stvoren čovek. Čovek jeste ikona Božija. I ne samo čovek. Ikona Božija jeste i sva tvorevina stvorena od Boga. Jer zaista sva tvorevina jeste stvorena od Boga i sva tvorevina diše Bogom i sva tvorevina slavi Gospoda Boga. Bog je stvorio i prvoga čoveka, Adama, našeg pradedu, i Evu, našu prababu, i nastanio ih je u Edenskom vrtu u kom su oni uživali, ali sami znate šta se sve desilo. Oni su prekršili Božju zapovest o poslušanju i Božju zapovest o postu i zato su bili izgnani iz raja. Znači, 2 osnovne Božje zapovesti, 2 osnovna htenja Božja u vezi sa nama ljudima jesu poslušnost. Nije poslušnost vezana samo za nas monahe i monahujuće, nego je poslušnost vezana za sve ljude. Da budemo poslušni zakonu Božijem, da budemo poslušni svojim starešinima, da budemo poslušni jednim drugima i da na taj način pokažemo našu uzajamnu ljubav koja treba da se kreće u granicama Hristove ljubavi. A Hristova ljubav jeste ona koja nema veće ljubavi da čovjek svoj život položi za bližnjega svoga. Znači, koliko mi je vredna moja duša, toliko mi je vredan i moj bližnji. I Adam i Eva su bili izgnani iz Edenskog vrta i Bog im je rekao: rađajte se i množite se i napunite zemlju. I naravna stvar, oni su imali svoje potomstvo. Potomstvo se na isti način i dalje širi po čitavom svetu i zaista Adam i Eva su napunili čitav svet. U onom trenutku kada moj tata i moja mama još nisu znali da se začeo novi život u utrobi moje majke, u istom tom trenutku kada je oplođena jajna ćelija moje majke, Bog je u istom tom trenutku, ja ponavljam, istom tom trenutku, znači istovremeno, Bog je u taj mali minijaturni zametak utisnuo dušu. Znači, čovečiji embrion od kako postoji od dana kada se oplodila jajna ćelija moje majke, tada sam duhovno ja kompletan čovek, kao i svi vi. Što će reći da sloboda ženskoga uma da planira svoju porodicu time što će izvršiti čedomorstvo ne nalazi nikakvu podršku u Božjem zakonu, jer je u suštini čedomorstvo jeste pravo ubistvo i to ubistvo onoga ko ne može da se brani. I da znate, drage naše sestre i majčice, da jedna prosta ispovest pred sveštenikom
od tog greha neće vas osloboditi, tog greha. Sveti Jovan Pusinjak je rekao da za taj greh sleduje epitimija. Epitimija nije kazna Božja, nego je epitimija opravna mera. Šta sleduje? Sleduje 3 godine suho jedenja, a svakog dana da žena napravi po 300 dubokih metanija. Dakle, ne planira se brak i porodica na taj način. Evo daću vam jedan primjer. Kako neki ljudi koji imaju malo više Boga u sebi, kako planiraju porodicu. Mladi ljudi u Grčkoj. Možda ne, danas svi, kao što je to nekad bilo, ali ih ima većina koji tako čine i danas. Ja sam imala radost da budem na jednoj svadbi u Grčkoj pre mnogo godina. Ljudi su se venčali u crkvi, svatovi su svi bili u crkvi. Posle toga otišli su kod ženiha u kuću, bilo je neko malo posluženje, nisu bili šatori, sale i pijanka i tako dalje. Malo je mlada tamo igrala, ljudi su je darovali, onda su ženih i nevesta seli u auto i otišli na svadbeni put, vrlo čudan za naše pojmove svadbeni put, u onom trenutku njihove sreće i njihovog zadovoljstva i radosti je se ostvarila njihova veza i Bog ju je blagoslovio. Odlaze u manastir kod svog duhovnog oca ili kod svoje duhovne majke i tamo će razdvojeno provesti nedelju dana, molit se Bogu i posteći, pa će kroz nedelju dana da se, ako treba, ispovede i da se pričeste i onda sa blagoslovom svog duhovnog oca ili duhovne majke otići će u svet i otići će na onako svadbeno putovanje kao što i naši mladenci koji imaju pare, jer danas retko ko ima i za to pare. Dakle, to je jedan način planiranja planiranja i braka i blagosiljanje braka. Posle 9 mjeseci, posle određenog vremena, kada taj zametak u utrobi naše majke primi kompletan oblik čoveka, onda se dete rađa. Prilikom rađanja Bog dodeljuje detetu svog svetlog angela. Mi često kažemo angel čuvar ili angel hranitelj. Ali da znate da istovremeno i knez Tame dodeljuje svog tamnog angela. Tako da čitav naš život protiče između angela tame i angela svetlosti. Naše je da se opredelimo na kojoj strani ćemo biti. Isto tako kad naša duša putuje ka Bogu, kada napusti naše telo, za našu dušu će se boriti i jedan i drugi angel. Angel svetao angel i angel tame. Život čovekov, dakle, jeste jedinstvo duše i tela. Telo jeste sastavljeno od vode, vazduha, vatre i zemlje. I prilikom upokojenja, kada ga spustimo u zemlju, zemlja si, po Božjoj reči, zemlja si i u zemlju ćeš poći, naše telo se razlaže na iste te elemente. Ali duša nema na što da se razlaže. Duša je od Boga i ona se vraća Bogu. Koje su osnovne karakteristike duše? Ona je nevidiva, ona je jednostavna, bestelesna, inteligentna, ona je umno i živo biće i ona kada izađe iz čovjekovog tela nema više mogućnosti da komunicira sa svojom okolinom. Mi, obični grešni ljudi, ne možemo da vidimo ničiju dušu. Možemo da je osetimo,
možemo da kažemo da je ovo dobar čovek, a ovaj je još bolji. Ja nikad ne bih rekla da je neko loš čovek, nego su loše okolnosti ili možda neke njegove loše reakcije. Ali ima onih u ljudskom rodu koji su imali sposobnost da vide duše. Tako je sveti Antonije, koji je živeo u istočnoj pustinji u Egiptu, naravna stvar, između Nila i Crvenog mora, jednom sedeći na brežuljku pokraj svoje pećine i moleći se Bogu, video kako angeli uznose dušu prepodobnog Amuna. Amun je bio veliki starac, opitni starac, imao je mnogo monaha i on je živeo u Nitrijskoj pustinji. Nekada su se razdaljine merile po danima hoda. Od pećine Svetog Antonija do Nitrijske pustinje, do dela u Nitrijske pustinje u kojoj je živeo prepodobni Amun trebalo je 30 dana hoda. I tačno u 30. dan došli su monasi iz Nitrijske pustinje kod Svetog Antonija i rekli mu da se pre 30 dana upokojio Amun. Imamo i drugih primjera. Sveti Fileto i Kokinos, on je bio vladika, bio je prisutan kad se jedan drugi vladika, sveti Grigorije Palama, obojica su živjeli u 14. veku, kada je on umirao. Sveti Filote i Kokinos znači crveno, ali to je u Grčkoj, on nije Kokinos crveni, nego je to u Grčkoj prezime. On je video, bio je u sobi gde je umirao sveti Grigorije. Grigorije Palama je jedan od velikih učitelja crkve i video je da je soba bila sva ispunjena velikom svetlošću, a da je samo lice svetog Grigorija veoma blistalo u svetlosti. Naravno, shvatio je. Tvorac svetlosti je došao da svog vernog slugu odnese sa sobom. Dalje, sveti Benedikt. On je svetitelj iz onog doba kada naše crkve nisu bile razdvojene. Vi znate da na zapadu postoji jedan monaški čin koji se zove, jedan red, bolje da kažemo, benediktinci. Oni na zapadu imaju jako mnogo redova. Jedanput sveštenik Natov iz Danske pita mene: koliko redova u monaštvu imate vi u srpskoj crkvi? Ja kažem, pa mi u srpskoj crkvi, uopšte u pravoslavnoj crkvi, imamo samo jedan red. Imamo jedan red, to je monah, monahinja. I svi su isti. A i koliko imate? Kaže, mati moja, ni Bog ne zna koliko redova mi imamo. Znači, sveti Benedikt je bio prisutan kad je umirala njegova sestra i on je video da u času njene smrti, kada je ona ispuštala svoju dušu, jedan golupčić izleće iz njenih usta. Tarsila, sveta Tarsila, koja je bila svetiteljka iz 3. veka, kada je ona umirala, bio je čitav prostor ispunjen blagouhanjem. Bilo je toliko mirisno da taj miris njene sestre, ona je bila monahinja, druge monahinje nisu mogle toliko da podnesu, jer je bio toliko jak. Ja bih rekla opet, tvorac mirisa je došao po dušu svoje omiljene Tarsile koja je uvek živela zajedno sa njim. Naš Bog nije Bog mrtvih, nego je Bog živih. U Bogu su svi živi, ali vidjet ćemo sada zašto su živi i gde oni žive. Duša, kao što rekao smo, je od Boga. Ona je dah Duha Svetoga. Kako je Bog ugradio u moj zametak moju dušu? Duh Sveti je došao i osenio taj zametak
i tako je duša od Boga poslata, Duhom Svetim usađena u moj zametak, kao i u vaš. Duša ima dve najveće vrednosti, a to je besmrtnost i vaskresenje. Koje su to duševne sile? Duševne sile jesu srce, savest, volja, intelekt, a dela duše jesu vera, molitva, osjećanja, želje, snovi, brige, htenja, sećanja i tako dalje. A duh jeste energija duše, njena najviša sposobnost duše jeste duh. Znači, treba da razlikujemo šta je naša duša i šta je naš duh. Naša duša jeste Božja tvorevina, poverena nama, a duh jeste energija duše. Evo kako nam Stari Zavet daje neka od svedočanstava o duši. Avramu, Isaku, našim praroditeljima, je rečeno: bit ćete pribrani precima vašim. Šta to znači bit ćete pribrani? Oni će se spustiti u zemlju i kao svako telo pretvorit će se u prah. Neće se spustiti u zemlju, u isti grob gde su njihovi preci, jer znate, u to vreme ljudi su živjeli po više stotina godina. Njihov vek je bio jako dugačak. Znači, ponekad su čak i zaboravljali gde su neki njihovi preci sahranjeni. Šta će biti pribrano? Pribrana će biti duša, i duša će otići tamo gde obitavaju duše, ili da kažemo duhovi predaka. Sin Sarepske udovice, kao što znate, nešto ovako malo bliže, bila je velika suša i sveti prorok Ilija je došao kod nje i rekao joj da mi umesiš jedan hlebčić, ali ona je rekla: u kopanji imam samo malo brašna, pa kad potrošim to brašno ništa nam ostalo ne preostaje meni i mome sinu nego da umremo od gladi, i u sudiću imam samo malo ulja. Pa je sveti Ilija rekao: samo ti meni spremi. I ona mu je spremila i od tada niti je nedostalo ulja, niti je nedostalo brašno. To znate vi već i sami. I onda posle nekog vremena desilo se da se razboli sin te udovice, njen jedinorodni sin, i umre. I kaže Sarepska udovica: ili što si došao da kušaš sluškinju Božiju? Jeste da si nas ishranio, ali eto, sin mi je umro i ja nemam nikoga drugog. I Ilija uze u gornje svoje odaje gde je on obitavao, uze dečaka i pomoli se Bogu i vrati se, piše u Starom Zavetu, vrati se duh u dete, vrati se duh. Znači, i to je svedočanstvo iz Starog Zaveta. Sada smo u toku Velikog posta vrlo često u našim bogosluženjima čitali premudrosti Solomonove. Solomon u jednom delu nekih svojih premudrosti kaže: duše pravednika su u ruci Gospodnjoj. I to je svedočanstvo. A u Novom Zavetu, to nam je već bliže, imamo jako puno svedočanstava o postojanju duše. Vi znate da je Bog vratio dušu u kći Jairovu. Jair je bio narodni prvak i njegova kći je umrla. On je otišao kod Hrista i Hristos je krenuo u kuću. Ona je bila na umoru. I usput dođoše njegove sluge i kažu: nemoj da mučiš učitelja jer ti je dete umrlo. A Gospod je rekao: ništa se ti ne plaši, nego ti samo veruj. I kad su stigli kod
Jairove kuće, on kaže, nije dete umrlo, nego samo spava. Svi su mu se smejali, jer znaju da je dete umrlo. Međutim, on je vaskrsao dete. On je ponovo udahnuo duh Božji u dete i duša se vratila u dete. Najlepša priča iz Novog Zaveta jeste priča o bogatašu i Lazaru. Priča koja nam svakako svedoči u duši. Vi znate tu priču. Ona se dosta u našoj crkvi čitala još u onim pripremnim nedeljama pred početak Velikog posta. Bogataš je živeo u raskoši, samo da vas ja podsjetim, vi to sigurno znate. A Lazar je sav u ranama koje su bile pune gnoja, tu negdje bio kod vrata ovog bogataša i ponekad je posle obilnih gozbi bogataša on čekao da, kao što to rade i psi, da se malo nasiti mrvicama koje su pale sa trpeze bogataša. I to znate svakako tu priču koju je Gospod ispričao. I desi se da umre bogataš i desi se da umre i Lazar. I bogataš, naravno stvar, i živeo svoj život u izobilju, ne misleći mnogo na Boga, i naravno on je otišao na jednu stranu, sami shvatate, u tamnu stranu, a Lazar je otišao na drugu stranu. I jednom kad je podigao svoje oči, bogataš video je Lazara u naručju Avramovu i rekao je, oče Avrame, pošalje mi Lazara da umoči svoj prst u vodu i da mi pokvasi jezik, jer se jako mučim u ovoj vrućini. Kaže sinko, ti si sve dobio za života, a Lazar ništa nije dobio za života. On je umeo samo da slavi Boga i evo on se sada veseli u carstvu nebeskome. Oče Avrame, pošalji Lazara, imam ja još braće, i da im svedoči da ne bi i oni došli u ovo mesto mučenja. Ne, sine moj, ne može i da dođe neko iz mrtvih, oni neće poslušati, jer imaju Mojseja i proroke, pa ako njih ne budu slušali, neće poslušati oni ni Lazara. Ili jedan noviji slučaj. Danas je živ veliki mitropolit u Grčkoj, Jerotej Vlahos. Vi ste sigurno čuli za njega, a verovatno ste i čitali njegovu prvu knjigu koju je on napisao. Ona je prevedena i postoji kod nas, ima već, koliko čujem, 7 izdanja na srpskom jeziku, a zove se knjiga Jedno veče u pustinji Svete Gore. On je tako dao svoje učenje o molitvi Isusu. Nemojte nikada da kažete Isusova molitva, nego molitva Isusu. Isusova molitva jeste Isusova molitva u Gecimanskom vrtu. Oče, ako je moguće da me prođe, da me mimoiđe ova čaša, ali ne kako ja hoću, nego kako ti hoćeš. A naša molitva Isusu jeste molitva Isusu, a ne Isusova molitva. To je moja molitva kad se molimo. Jel' tako? Dakle, u toj knjizi je Jerotej Vlahos tačno, i ko hoće da se bavi molitvom Isusu može da nađe tu knjigu. Njegov duhovni otac jeste bio blaženo počivši Kalinik, episkop Edese. Kalinik se jako razboleo, otišao je u bolnicu i kada su vidjeli da on će skoro da umre, već je polako umirao, pozvali su njegovog duhovnog sina Jeroteja Vlahosa i on je upravo došao u trenutku kad je činilo se, ispustio dušu. Međutim, njemu srce je prestalo, to znate već šta znači klinička smrt. Jedna od osnovnih stvari jeste srce prestaje da radi i tako dalje.
da ne pričam dalje o tome, ja nisam lekar. I oni su taman hteli da ga spremaju, kao što se to pokojni sprema, kad duša se vrati u njega. I on kaže, sestri, medicinska sestra je u Grčkoj, oni uzimaju i mere čoveka da bi po njegovoj meri se naručio sanduk. A on kaže, nemoj još, izmerili ste i mene možda dobro, ali meni još ne treba sanduk. Znači, umro je, duša se vratila u njega. Kako se duša slika, ajde mi sad sve govorimo o duši, a poslije ćemo da govorimo o putu naših duša u vaskrsenje. Kako se duša slika? Naravno, dušu nikad niko nije video je Sveti Antonije, video Filotej Kokinos, mnogi su vidjeli dušu, duše različitih ljudi koji su umirali. Kako se slika? Ipak se slika. Evo, ja sam slikar, a i vi kad uđete u vaš hram koji je živopisan, sa zapadne strane vašeg hrama vi ćete vidjeti fresku, po tipiku se tu slika freska Uspenija Bogorodice. Vidite Bogorodicu kako leži na odru, vidite apostole, 11 apostola je bilo tada, jer Toma nije bio. To ste upravo juče slušali u evanđelju, jer je bila Tomina nedelja, jel tako? I iznad njih je Gospod koji u ruci drži jednu bebicu. Ta bebica u suštini, tako ikonografi predstavljaju duše. Ta bebica jeste duša Bogorodice, ali u suštini treba da znate, Gospod nije došao samo po njenu dušu, Gospod je uzeo i njeno telo. Kad su apostoli sahranili Bogorodicu, ima čim se izađe iz vrata Svetog Stefana, iz Jerusalima ide se u Gecimatski vrt sa leve strane, posle 36 stepenica dolazi se u jedan hram koji je hram Uspenije Presvete Bogorodice i tu se nalazi njen grob. Apostol Toma, koji nije bio kada se Bogorodica sahranjivala, on nije mogao da izdrži, on je hteo da je još jedan put vidi. Kada su otvorili grob, ona tu nije bila. A ništa drugo ne može se protumačiti, nego njen sin je i njenu dušu i njenu telo odneo sa sobom i ona obitava tamo i gde je on. Iz Solomonovih premudrosti, što sam već rekla, da duše pravednika počivaju u ruci Gospodnjoj i tako se slikaju duše. Ako ste išli u Manasiju, tamo sa zapadne strane, kad se uđe u pripratu, odmah iza vrata postoji jedna velika freska, ruka Božja i u njoj bebice. Koje su to bebice? To su ljudske duše. I tamo to ima. Drugo, ako dođete u manastir Grčanicu, isto sa zapadne strane, jugozapadne strane, priprate, vidjet ćete Avrama koji sedi i u nedrima svojim ima bebice. Znači ovako je njemu malo, njegova odeća razmaknuta i sve se ovdje nalaze bebice. To su ljudske duše, kao što je i duša ovog ubogoga Lazara. Znači tako se slikaju, ali i duše se slikaju u svakom svetitelju. Jer mi, kada slikamo svetitelja, mi slikamo njegovu dušu. Duša ljudska ima oblik tela. To nam svedoče oni koji su umrli, koji su bili uzneseni do nekog neba i vratili se. Jer oni su sebe videli u obliku svoga tela.
ali to telo je bio duh, ali je imao obrise našeg tela. Tako je. I drugo, ja bih vam to rekla, znači svaki svetitelj to je slikanje duša. I na kraju još jedan podatak. Ako odete nekad u Vladimir, u Rusiju, on je nedaleko od Moskve, tamo je prekrasna crkva koju su palili, žarili Tatari, skidali zlatni krov i tako dalje. Tu crkvu je slikao sveti ikonopisac Andrej Rubljov sa svojim učiteljem Danilom Crnim. Posle svih tih paljevina, njegova freska strašnog suda je toliko lepa da vam razgali dušu. Posle požara, posle svega, koje boje on imao? Da te boje nisu, jer recimo azurit, kada ga palite, on će da pređe u zelenu boju. Znači bakar, kupro preći će u kupri, sad izvinite, ja sam hemičar, znači iz dvovalentnog on će da pređe u trovalentni i tako. Ali to je jedna freska koju možete da posmatrate satima i da budete ispunjeni divljenjem i radošću. Moje osnovno osjećanje kada sam to gledala u dva maha, jednom je bilo pre puno godina, a posljednji put je bilo pre 2 godine, bila je zima, išli smo sa sestrom Antoninom na izložbu svih onih dela koje su mogli da se skupe Andreja Rubljova. Mi smo ikonopisci i trebalo je to da vidimo, a jedanput znam moj duhovni otac Vladika Danilo, tačno, oče, danas je dan njegovog upokojenja, a u subotu, jer mi duhovna čeda njegova svake posljednje subote u aprilu mesecu se srećemo u vedenju, skupljamo se tamo, obično patrijarh, nekad on sam služi liturgiju, nekada delegira nekog vladiku, nekada neki prota obavi liturgiju i naravno parastos za našeg duhovnog oca. Tu se bar jedanput godišnje viđamo njegova duhovna čeda, popričamo se, poslužimo svakoga ko dođe, eto za pokoj njegove duše, pa da znamo da nas njegova duša gleda sa svetlog mesta i sa mesta pokoja, jer on je zaista takav čovjek bio. Dakle, pred tom freskom on je meni davno jedanput rekao, treba otići u Rusiju i svojim očima vidjeti čuda Andreja Rubljova. Kada sam bila pred tom freskom, ja sam bila puna divljenja. Za mene reč strašan sud je bila sasvim deplasiran pojam. Sa one freske ja sam vidjela da to nije strašan sud, da je to sud Božije milosti. Jer ona je tako lepo naslikana, Hristos u sredini, 12 apostola i tu negde gore duše ljudi. Dakle, to je. Kao što rekli smo, smrt nije od Boga, Bog nije stvorio smrt. Upokojenje ili smrt, to je velika tajna, razlučenje duša od tela. Ne u smislu 7 svetih tajni, nego zbog nepoznanice šta sledi iza toga. Strašna, ja bih rekla, jer raskida jedinstvo onih koji se vole. Gubimo voljenu osobu. Strašna, jer se raskida najprirodniji savez između duše i tela po volji Božjoj. Bog nije stvorio smrt, da to još jednom kažem. Čovjek Adam nije stvoren da umre. On je stvoren za večnu zajednicu sa Bogom. Za večnu zajednicu sa Bogom. Imao je mogućnost smrti i besmrtnosti. On je izabrao smrt.
Smrt je dakle uljez, parazit nad ljudskom prirodom. Smrt je posljedica greha. Smrt je kroz greh ušla u nas. Posljedica greha, neposlušnosti Bogu i prekršaja zapovesti o postu. Adam je u raju umro za zajednicu sa Bogom, ali dobio je mogućnost iskupljenja. Koje je to iskupljenje? Evo, mi smo još uvijek u vaskrsnom vremenu. Bog Otac je poslao svog jedinorodnog Sina da dođe u ovaj svet i da nas iskupi od greha. Gospod Isus Hristos je rođen od jedne jevrejke devojke, kao što i sami znate. On je na taj način prihvatio, jer on u večnosti postoji. Imao je druga imena, Velikog Sovjeta, Angeo. On se u stvari Mojseju javio iz skupine koja je gorela, a nije sagorevala. A prihvatio je naše raspadivo telo iz ljubavi prema nama. On je stradao radi nas. Stradao je da čoveka izbavi od greha. Vaskrsao je da čoveku pruži šansu da učestvuje u besmrtnosti, dakle pobedio je smrt. I da čovek isto pobedi smrt ukoliko se sjedini sa Bogom. I dao nam je lek za besmrtnost. Hajde recite vi meni da vas testiram malo. Koji je to lek za besmrtnost? Sveto pričešće, bravo. Sveto pričešće. Dakle, imamo krštenje, imamo pokajanje, ispovest i pričest. Pričest jeste lek za besmrtnost. Ko jede moje telo i ko pije moju krv, taj ima život večni. I upravo zbog svega ovoga, zbog vrhunske Hristove Božje ljubavi prema čoveku, jer mera ljubavi, koja je mera ljubavi? Da čovjek položi dušu svoju za bližnjega svoga. Ja malo od toga izvodim i tako jedan mali zaključak, pa kažem kad neka devojka govori kako bi se udala i tako dalje, ima ona već nekoga, bacila je oko i oni se već dogovaraju. Ja kažem, udaj se samo za onoga koji je spreman da umre za tebe. Molim lepa, ovdje ima dvojaka, eto i moja preporuka. Smrtni čas. Ja, izvinite, nisam završila, jer treba da završim. Smrtni čas jeste, ne znam kako ćete mi razumeti, ali smrtni čas jeste ponovo rođenje. Ponovo rođenje. Gde grešnici iz tame ovog života idu u večnu tamu, a gde pravednici iz tame ovog života, kao iz majčine utrobe, idu u nevešastvenu svetlost i u duhovnu radost. Malo da vidimo da li se neko raduje smrti. Smrti se raduju oni koji imaju pečat Duha Svetoga. Jer pečat Duha Svetoga jeste nerukotvoreni dom naš na nebu. Šta se dešava sa našom dušom kada napusti naše telo? Sveti Makarije Egipatski, veliki, imamo 3 svetitelja koji su poznati, pod imenom Sveti Makarije, Makarije Veliki Egipatski, Makarije Skitski, Makarije Aleksandrijski, ali ovaj moj Sveti Makarije, ili da kažem ja sam njegova, jednom je hodao po Nitrijskoj pustinji, bila sam ja u njegovom manastiru. Hodao po Nitrijskoj pustinji i onda je ugledao jednog mladog monaha koji ide prema njemu.
I kad su sreli se, znate, onako monaški, ajde oče blagoslovi ti mene, ajde ti blagoslovi mene. I najzad kad su se izblagosiljali, kaže sveti Makarije onom mladom monaku, čedo moje, reci ti meni ko si, jel neka čudna energija od tebe zrači prema meni? A on kaže, jeste oče sveti, dobro si ti primetio, ja sam angel Božiji i Bog me je poslao da ti objasnim neke stvari koje ti ne znaš, a koje želiš da znaš, i ajde, brzo postavljaj pitanja, jer mi je već vreme, ubrzo će mi biti vreme da predstanem tronu Oca Nebeskoga. I sveti Makarije njega pita, šta se dešava kada se duša razlučuje od tela? I angel sveti njemu kaže, vidiš oče sveti, kada duša napusti telo, znači kada nastupi smrt, onda angeli sveti uzimaju dušu i duša 3 dana hodi po zemlji, brzinom svetlosti, posećuje mesta koja je volela, posećuje mesta gdje je činila dobra dela, posećuje mesta gdje je činila loša dela, posećuje ljude koje je volela. To naš narod priznaje na taj način što kada se daje podušje, oni uvek u čelo stola stave posebnu stolicu. Neće umrli da dođe, ali ostavljaju stolicu za njega. Mi u manastiru nećemo 40 dana koristiti ćeliju sestre koja se upokojila i neće niko za stolom sesti na njenom mestu za 40 dana. Znači, 3 dana duša ide po zemlji brzinom svetlosti, tamo kuda ona hoće, a vode i angeli. U 3. dan, ako je prošla kroz mitarstva, a u mitarstvima se za nju bori sad oni koje je duša dobila čovjek dobio na rođenju, angel svetlosti i angel tame. A sad ko pobedi? Ako duša prođe kroz mitarstva, ona će da dođe do trona Oca Nebeskoga. Tamo će da se pokloni tronu i vratit će se. I angeli će onda dušu do 9. dana da vode po raju. 9. dan. Zašto 9 baš? 9. dan to je u znak 9 angelskih činova. Duša će ići po raju da vidi rajska dobra. I u 9. dan angeli će je opet odvesti pred tron Oca Nebeskoga da se duša pokloni. I najzad duša će do 40. dana posle toga da ide po adu, po onom mestu mučenja. I tačno u 40. dan duša će ponovo doći kod trona Oca Nebeskoga da se pokloni i tada će da bude izrečen sud, gde će do opšteg vaskresenja iz mrtvih duša da bude. Da li će da bude u nekom mestu pokoja ili u nekom mestu mučenja, jer još nema raja i pakla. Raj i pakao, konačno sud, konačno, ajde da kažemo strašni ili bolje, sud Božje milosti će da bude posle opšteg vaskresenja iz mrtvih, a to će biti posle drugog dolaska Hrista. I sad šta? Mi za one koji su našli pokoj i koji će se nalaziti dotle na svetom mestu, nema potrebe ništa da činimo. A za one druge, dobro je da činimo milostinju. Milostinja je veliko delo za pokoj duša naših, jer onaj ko je na tamnom mestu, on može da uznapreduje prema boljem, ali zahvaljujući samo nama koji smo voljeli tog čoveka i koji sada činimo milostinje za dušu. Milostinje mogu da potru mnoge grehe te duše.
I šta sad? Šta mi radimo? Mi, preporučuje se da u treći dan ljudi, u treći dan, to je sutradan po ukopu, je li tako? Umre danas čovjek, sutra se sahrani, preko sutra, treći dan, ljudi idu na groblje, treba da vrše pomen. U 9. dan također treba da vrše pomen. A konačno u 40. dan svakako, i to tačno u 40. dan, da bi zemaljska crkva i naša molitva pomogla onoj duši što je pred prestolom Oca Nebeskoga i treba da joj se izreče privereni sud gdje će ona da bude. Što se to dešava baš u 40. dan? Kod nas ima dosta simbolike. Potop iz kojeg se spasao Noje, njegova žena, njegova 3 sina i 3 snahe u onoj barci, koju kažu da su tamo negdje na Araratu našli neki deo te barke, tako bar tvrde, jer potop je bio pre 7000 i ne znam tačno koliko godina. Znači to je 40 dana je Hristos bio na zemlji posle vaskrsenja. 40 dana je bio. Mojsije je 40 dana postio na Horivu. Ilija je, sveti prorok Ilija, od Karmila na Horiv išao 40 dana. A drugo, i Hristos je postio 40 dana. Zašto? On je rekao, nisam došao da ukinem zakon i proroke, nego sam došao da ih ispunim. Šta je sad to trebalo onda ispuni? Izraelci su pre nego što treba da preduzmu neko značajno delo, recimo da čovjek zida kuću, to je veliki potez, je li tako? On je odlazio 40 dana u pustinju, hranio se sa onim što pustinja daje, naravno, divlji med, mi kažemo bumbari, to je od bumbara med, on je ukusan, jel da, samo treba da ga nađeš, i izvinite, bataci od skakavca, ali skakavac je ovoliko veliki i ja sam jela u pustinji, naravna stvar. I posti, naravno to nije nikakva hrana koju će da nađe u pustinji, i on posti 40 dana i moli se Bogu da mu Bog prosvetli kako će da napravi tu kuću, kako će da uda svoju kći, jer to su sve veliki kćer, kako će da oženi svoga sina, to su, morate da priznate, sve jako veliki potezi. Znači to je, zato je i Hristos da ispuni postio 40 dana, njemu nije to bilo potrebno. Njemu to nije bio potrebno, ali rekao, ja sam došao da ispunim zakon i proroke. Sada da vidimo, u posljednje vrijeme se neki mudri lekari jako zanimanju za pitanje smrti. Ne samo da konstatuju, nego ispitivali su nekoliko grupa koji su bili, recimo, sa doktorom Raimondom, doktor Moody i mnogi drugi. Ispitivali su prelaz duše i duha u drugu dimenziju stvarnosti. Kako? Dakle, svi oni njihovi pacijenti koji su imali kliničku smrt i koji su se vratili u život, oni su pričali šta se njima dešavalo. Dakle, to su bili različiti ljudi, različite profesije, različite boje kože, različite veroispovesti, različita zanimanja, različiti stepeni obrazovanosti. Ali svi su oni rekli jednu istu rečenicu. Kad sam izašao iz sebe, znači ko sam ja? Ja nisam ovo telo koje će otići u zemlju i postaće zemlja. Ja sam nešto drugo.
Znači, ja sam moja duša. To je moje ja, moja duša. Kad sam izašao iz sebe, kaže jedan momak tamo, bila je saobraćajka, i on je počeo da hoda okolo i kaže, video sam kako ljudi vade moje telo iz smrtnog auta i ja sam krenuo jednom stazom i vidio sam da mi ljudi dolaze u susret jer trče ljudi, verovatno bi hteli da pomognu. Ja sam se uplašila da ću da se sudarim sa njima, ali oni su prošli kroz mene. Ja sam shvatio da ja, dakle moja duša, ima oblik moga tela, ali da je duh. Da je duh. Znači oni su prošli kroz mene. Ili onaj koji je doživao infarkt, on je rekao da dok su se svi mučili da ga vrate u život, on je bio oko njih i govorio je, ma ja sam živ, i shvatio je da niko ne može da ga razume, jer duša kada izađe iz čoveka, ona više nema sposobnosti da komunicira sa spoljašnjim svetom. Dakle, šta su? Čuje lekara koji ga proglašava mrtvim, lebdi, kreće se kroz dugački marčni tunel i na kraju tog tunela on uočava neko biće od svetlosti, ali pre toga treba da prođe posle tog mračnog tunela preko jedne livade gde će da sretne svoje upokojene pretke i roditelje. I odjednom se nalazi i dospeva do tog bića od svetlosti. To je kao neka, kako opisuju, velika lopta koja od nje zrači velika ljubav i zrači velika toplota, i on osjeća da sada treba da ispriča čitav svoj život, da se ispovedi i kaže, svi moji gresi, ja ne znam da li se vi sećate, ali nekad i ja u mladosti, kad smo gledali filmove, to su bile filmske trake. Filmske trake ogromne koje su se vrtele tamo negde i projektovale sliku tamo na platnu. Sad je to sve drugačije, elektronski i tako dalje, jeli? Ali on kaže, svi oni moji gresi koje sam ja ispovedio, traka je bila, moj život je prolazio pored mene kao filmska traka. I svi moji gresi koje sam ja ispovedio, traka je bila prazna, isprana. A svi oni gresi koje ja nisam ispovedio, nisam se pokajao i nisam se ispovedio, nisam dobio oproštaj od sveštenika, oni su se videli. I ja sam osjećao kako od te biće, svetlosnog bića, te lopte, ajde da kažemo, prema meni zrači velika ljubav i velika toplina. I najzad dešava se zapovest. Iako on ne želi da se vrati na zemlju i da se vrati u svoje telo, ti imaš, ne znam, te obaveze ili ove obaveze i moraš da se vratiš, ili treba da iskaješ još taj i taj greh, i čovjek se vraća u svoje telo. Ali vidite, to je interesantno, koliko sam čitala tih primjera, nigde nisam našla da je neko od tih koji su umrli i vratili se u život, da su vidjeli pakao. Niko od njih nije video. Znači, onaj ko dospeva u pakao, taj se više ne vraća u život. To je jednostavno. Ima jedan slučaj, neka Scott Mary. Ona je bila član jedne porodice gdje su se ljudi jako voljeli. Porodica je bila kompaktna. Ona se jako razbolela i njoj nije bilo više da živi. I stalno je odlazila i vraćala se, jer su oko njene postelje bili njeni rođaci koji su se zdušno molili za nju. U jednom trenutku kad se ona vratila, ona je njima rekla,
molim vas, nemojte više da se molite za mene, vaše molitve me zadržavaju. Oni su prestali da se mole i ona je otišla. A jedna druga gospođa je rekla, kada se vratila, kad biste vi znali kako je lepo biti mrtav. Naš put u Vaskrsenje smo nedavno i čuli u crkvi na Veliki petak, kada smo vršili ophod i kada smo sahranili Hrista. Onda je neko čitao proroštvo o suvim kostima. Je li tako? Ja ću pokušati da parafraziram to proroštvo Jezekiljevo o suvim kostima, koje je veoma značajno za nas. Pokušat ću da to parafraziram. Ruka Gospodnja dođe nadame i izvede me Gospod u duhu u polje koje bijaše puno kostiju. I provede me unaokolo po tom polju i tu bijaše veoma mnogo kostiju i sve bijahu veoma suhe. I reče mi Gospod, sine čovečiji, hoće li oživeti ove kosti? A ja rekao, Gospode, Gospode, ti znaš. I reče mi, prorokoj sine čovečiji ovim kostima. Tako govori Gospod, Gospod. Suhe kosti, čujte reč Gospodnju. Evo ja ću dunuti svoj duh u vas i oživet ćete. Pustit ću žile po vama. Popunit ću vas mesom i odenut ću vas u kožu. I ja prorokovah kako mi se zapovedi. I gle, nasta zemljotres. I koste se pribraše svaka ka svojoj kosti. I potekuše žile po njima. I popuniše se mesom. I zaodenuše se kožom. Ali duha ne beše u njima. I reče mi Gospod, prorokoj duhu, sine čoveče, i prorokoj duše dođi sa svih strana na ove pobijene da ožive. I dunu duh i oživeše i stadoše na noge svoje, beše vojska vrlo velika. I reče mi Gospod, ovo je sav dom Izrailjev. Prorokoj ovim ljudima, sine čovečiji, ja sam Bog vaš. Ja ću otvoriti grobove vaše i izvešću vas iz grobova vaših, narode moj, i uselit ću vas u zemlju vašu i saznaćete da ja govorim i ja činim ovo. Sada da mi vidimo. Dobro sam se setila, 11 dana je prošlo od toga. Ja mnogo volim ovo proroštvo i kad mi sahranimo Hrista u našem manastiru, onda ja uzmem pa čitam to proroštvo o suvim kostima, jer mi se toliko sviđa. To je naša slika, to je slika naše budućnosti. Sada, dobro zapamtite, kaže, naselit ću vas u zemlji vašoj. Gde ćemo mi biti? Gde će biti taj raj? Mogu kosmonauti da lete i da u ne znam kom nebu traže raj i u kojoj dubini zemlje da traži pakao, neće naći. Raj će biti na ovoj zemlji. Uselit ću vas u zemlju vašu, narode moji. Ova zemlja će se preobraziti. Preobrazit će se na taj način da ona postane kao Edemski vrt. Znači, naselit će nas Bog naš, naselit će nas u zemlju našu. Sa nadom
da što više od vas koji ovdje sedite, braćo i sestre moje i oci sveti, i svi naši znani i neznani, da zaslužimo da ponovo budemo u vreme koje Gospod bude rekao naseljeni u zemlju našu, da završim i ovo izlaganje. Amin.